Posle zimskog raspusta, koji je počeo u sredu 24. decembra i trajao do 15. januara, dečici Beočinske opštine danas je počelo drugo polugodište. Kako im je bilo prvog dana u školi posle raspusta i kako su proveli zimski raspust, razgovarali smo sa đacima nižih razreda osnovne škole u Beočinu. Kako ti je bilo prvi dan u školi? Lijepo. Šta ste radili? Crtali smo zimski raspust i tako. Pa bilo je baš lijepo. Šta ste radili? Pa crtali smo i čitali smo neki tekst, ružno pače. A kako je bilo na raspustu? Pa lijepo je bilo, a samo što je sneg kratko trajao. Pa meni je danas bilo lijepo što sam vidjela svoju drugaricu. Na raspustu mi je bilo zabavno, ali bilo malo snega i lijepo smo se proveli. Na raspustu je malo bilo doživno zato što nisam vidio sve drugare. I na topljenju snega bio sam tužan zato što nije bilo puno. Bilo je jako dobro. Bro, danas smo pričali kako smo bili na raspustu, pa smo onda pričali šta smo radili, gdje smo bili. Meni je bilo jako dobro prvi dan danas u školi. Meni je prvi dan bio od najlepših dana u školi. Pa kad smo došli prvi dan u školu, meni je najlepši bio kad sam vidjela sve drugare koje nisam dugo vidjela i počeli smo i da učimo i svašta. A raspust je li bio zabavan? Raspust je bio zabavan kad sam sa svojom porodicom provela zimski raspust. Kako ti je bilo prvi dan? Super. Pa kao i uvek pisali. Meni je bilo dobro na raspustu zašto sam se igrala sa svojim drugarima. Meni je najlepši bio dan kad sam prvi put došla u školu. Zato što sam vidjela svoje drugare iz vrtića. Najbolji dan mi je bio prvi dan u školi, a nova godina mi je bila najviše sreća. Za učenike od 1. do 7. razreda letnji raspust počinje 13. juna, a završava 31. augusta 2015. godine, dok za učenike 8. razreda letnji raspust počinje po završetku završnog ispita, a završava se 31. augusta 2015. godine. U školi se praznuju državni verski praznici u skladu sa zakonom o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji. Najskoriji praznici koje škola obeležava su Sveti Sava, Dan duhovnosti koji pada u utorak 27. januara 2015. godine i radni je, a ne nastavni dan, zatim Sretenje, Dan državnosti koji pada u nedelju i ponedeljak 15. i 16. februara 2015. godine, a obeležava se u ponedeljak 16. i utorak 17. februara 2015. godine kao neradni i nastavni dan.